I pozdravim ljudi, dobro došli u novi flip, a danas smo imati Doom. I danas idemo u Titan's Realm, da, tako se zove chapter. I čini mi se da smo opet u nekoj dimenziji, a ta dimenzija je najvjerojatnije pakao. Da, kao što mi mislim. Znači ovo, kako se zove, izgleda još onako, onako mračnije od one, prve dimenzije u kojoj smo bili tamo. Onaj video što se me nazvao definicija pakla, znači ovo baš onako izgleda pakla, još paklenije. Stvarno onako deluje kao smrt. Znači imamo ove koske ovde na sve strane, znači to, to mi se jako sviđa. I ovdje imamo neki... Each of his reckoning was uncounted. The scribes carved his name deep in the tablets of hell across eons. And each battle etched terror in the hearts of the demons. They knew he would come as he always had, as he always will, to feast on the blood of the wicked. For he alone could draw strength from his fallen foes, and ever his power grew. Izgleda se završio Slayer's Testament. Inače ostavio sam izgleda travi samo to ovo mesto gde sam se sponovo. I da, uglavnom, kako se zove, ovde se ovde pričao nešto, ovaj testament, nešto kao o beskonačnoj borbi protiv demona koja se, kako se zove, uvek dešavala i izgleda će se uvek i dešavati. Znači, kroz, dešava se kroz te ione, to jest kao te neke periode kroz koje postoja univerzum ili sad ne znam baš šta, kako to da objasnim, ali uglavnom ion piše se ion. Inače, to je zapravo period kao kroz koje, kroz koje, da, kroz koje postoja univerzum, znači prvo se stvorio, pa onda postoja, pa onda se završava, znači to je taj jedan ion. I sad postoji ta neka teorija da se zove, da je, postoji teorija da ću ja možda ubiti ovog ovde main kabusa, možda i neću, ali uglavnom da, to je jedna od teorija postojanja, uglavnom, neću nešto mnogo tu da objašnjavam, ako vas se zanima možete da istražite. A ja sad ovde moram da istražim način kako da ubijem ovog ovde i da ubijem one sledeće demone. I da vidim da li imam beše munici za BFG, to ono što moram, to, aha, nemam ništa. Ništa, onda ajde da uzmem ovako, jebem ti mat. Uzmem, a gledaj, to je prvo najisti jebote, ne znam iz kog razloga sam ja mislio da sam gubio. Ništa, bacio sam granatu, jebilje, šta ćeš, glup sam. Uglavnom, imam bazuku, tako da sve će biti u redu. Sve to rešava, pumpa i bazuka. Opa, imamo, čekaj, ovdje je bazuka, neće da reče ništa. Beži, gledaj, ne, mora da ovako ispusti, beži! Ne, mora da ovo da uzmem, ja sam ovo, ne znam iz kog razloga sam ja zaboravio kako sam ubio ove demone. Čekaj, sad se ovog dela, zbog ove ovde kiseline dole, sad se da, da sam tu nešto i upadao, slučajno, naravno, ne namjerno. Ali da, kako se zove, ovdje ima neki health, ajde da uzmem ja sam to. Pitajem mašta, ti se honest work. Inače da, možda bi mogu i health da upgradeam u sledećem tom upgradeu. Mada ne znam baš. Možda bi mogu i armor, no možda i budu, mislim ono, ne znam tako šta ću, ali vidjet ću tamo kad bude našo onog, šta bi se treba se nađe, zaboravio, ajde bre beži u kurac, čekaj. Šta bi se treba se nađe, to sam zaboravio, za ovaj, da li biš onaj, a da, ona kugla, sad se sveti, da, kuglu ono treba da nađem, i onda mogu da biram jedan od tri power upa. Ništa, ajde da ovde uzmem malo munici i da malo uzmem i ovaj health, što da ne. Inače, dok sam uzimao health, ispod sam našao nešto zanimljivo, a to je neki secret koji, kome ne znam kako da priđem, čak i možda bi mogao da priđem, a? Znači, ovo je, koliko sam ja shvatio, ključ za otvaranje, to je ključ, mislim, ajde da kažemo dugme za otvaranje nekih vrata, ali kojih, to je sad već nešto što ću morati da nađem na mapi ili negde drugde, da nije ovo možda prave protoke, samo ne znam kako da, kako da dođe, ne, možda ovdje treba da idem, čekaj, možda i ne treba da idem, samo da vidim, aha, možda i treba, ajde uđi tu. Evo ga, armor i pravite od token koji mi iskreno više ne znači ništa.
to sam pričao u prethodnim videima, šta ovde power up effectiveness, sve ovo. Dobro, mi ne znači nešto novo, health mogu da nađem, mislim nije to nešto nemoguće, tako da... Da, u prevodu više mi ništa ne znači, ovi prater tokeni. Inače, evo ga Cyber Demon koju smo ubili u prošlom videu. I da, našli smo da, za sada 4 slave testamenta, a koliko, ako se dobro sveća njima ih valjda 5. Uglavnom, da, sada idemo nazad, to jest vrat, kako se zove, bolje reći napred. Jer sada idemo na neko mesto gde nismo bili i mogli da uzmemo ovaj armor. Da, evo imamo još armor. Ajde sad vidimo šta ovo, opa, čekaj, ajde da uzmemo tom testerom, ali iskoristi na nekom, inače jedno što je stalno na jednom, što ne iskoristi na nekom Cyber Demonu ili tako, zato mogu i na ova dva. I onako ću naći municiju, da, mislim municiju, ovo se zove gorivo za motornu testeru i ne znam što sam ja ovde krenuo kada sam već, da, zapravo ne, ja sam se zeznuo, ja ovde, ovde nema nikakav vrata, ne, ima municija, ali dobro, koji se ne treba. Aha, evo ovde imamo još jednu lobanju. Čekaj, što se onda desi kada tu uradim, ne otvara se ništa. Pa, za sad. Ali dobro, vidit ćemo mi šta tu ima, opa, evo, evo ga. To zove main cabus, čekaj, čekaj. Ajde malo ovo. Nemoj da me pališ. Umri. E, tako. Aha, ovo se otvara. E, pošto se to otvorilo, ja ću prvo da idem tamo. Zato što sam vidio onog robota, samo ne znam zašto, aha, sad znam. Zato što sam promašio stranu. A ja treba da dođem do njega, ne znam kako. A možda i znam. Ovde ima nešto i sad ću da uzem upgrade, ali sam i ne treba. Ne? Mislim, ono, realno, ima sve što mi treba, ali ništa je čisto da... Da, da ga iskoristim, mislim kad sam ga već našao. Decision bolt, ajde vidimo. A ovde piše equip pass through multiple targets, zato što valjda to zavisi od vremena koje, za koja to kao charger, to jest da ima maksimalan charge, znači, ali za to mora da se sve čeka. I evo, ovde gleda vidi, imam 16 fatal points, ideš po kurac. Ja, brate, totalno zaboravio da to uopšte imam. Čekaj, šta sam piše, da, htio sam ovo. To sam htio da kupim, a sad ovdje imam za, čekaj, ne, za Gauss Cannon. Precision Bolt, ja ne znam, možda ovo i jače, mislim, ajde da smanje vreme da ne čekam mnogo. Mogu bi bilo za običan shotgun da uzmem, znači smanje vreme za ovo, kako se zove, charge time, to jest. Da, ovdje imam, aha, evo, znači to je to, to je Precision Bolt, a ovo je... Da, ovo je combat shotgun i sada kad ispane granatu manje ću da čekam do sledećeg pucanja. Čekaj, ja već motom cisero nemam. Mislim imam motom cisero, ali nemam municiju za nju. I ne znam sad šta jače, da li ovo ili ono. Čekaj, zašto sam teo na C se... Ne, nije na C. Ja dok ja tu proveram da li jeste ili nije, jebote, ovaj je na posled. Ništa, ajde da, opa, evo ga, case, ajde da iskoristim na nekome, čak i te onaj debeli, ajde da, ajde, to je to, sam uspio, nisam, jebi ga, ništa, ajde da, ja očekuju je ovaj slab demon, ajde sad da se fokusiram na ove jače demone, čak i bacio sam granatu na demona koji je mrtav, super, ovo nije ni prvi, ni poslednji put da sam to uradio, neću da ih pucam svojim sigurno jer, no, nisu vredni to. E, ali neko drugi jeste, a taj drugi će morati malo da se čeka, pa e, sada je vreme, čekaj, evo, uspio se, čini mi se da ovo je jače, Precision Bolt, da je možda jače, jer kao treba se sačeka, mada treba da se sačeka i za onaj Siege mod, tako da stvarno ne znam sve, nisam siguran, ali siguran sam da ću ovog da ubijem, zato što je tu bio armor, ali, koji je dropovani demon, ali se disponova zato što nisam mogu da uzmem zbog ovog debelog majmuna, a ovog ovde će da ubijem. Mislim, sad ću da ih ubijem, ali da. Ajde da uzmem opet ovo, Gauss Cannon. Opet evo, ček, šta je sad ovo? Aha, ja ovo samo vrte rokače. Bio je penetration, znači malo pre kad sam ucao, mislio sam da sam ubio onog, kako se zove, onog
Revenanta, pa sam onda shvatio da ga nisam ubio, pa sam ga onda spam ubio. Pa sam se zbog toga zbunio. A što se tiče ovih drugih demona, če vidimo ko je ovo Pinky, aha. Ništa, je super shotgun. Ajde, e, ovdje imamo čak... Ne, jebem ti motornu testeruk i motorni kurec. Ne znam zašto sam, kako sam ovo ušte uspio da se lepio. Šta je ovo? Sipom grenade. A, znam, toga se sveća. Ja baš nemam sreće, znači ono, ja ne znam šta je ovo, toliko imam loše sreće, znači da ovo, da ja ne znam ovo neka noćna mora ili šta, znači pucu sam, čekaj da, ne, da bre, vapor mod se na R menja, a granata, aha, na F1 se menja equipment, dobro, aj sad da ga promenim, da napokon iskoristim, jebem u mater, čekaj da vidim šta je ovo, ovo je, kurac, ne znam, nisam lepo vidio šta se desilo, znači morat ću opet to da iskoristim, ali ajde neću na ovom Pinkyu. I da, ja ne mogu gledam, znači ovdje baš nisam imao sreće, izvadim pištolj da pucu one barali iz nekog razloga sa selektorom u tom testera, ja G nisam ni dodirno, mislim, prst mi ni čak ni išlo ka G, ne znam kako sam uspio da selektorom u tom testera. Uglavnom da, sad idemo, zapravo ne idem, ajde prvo da uzmem i health, i ovdje imamo mega health, samo ne znam kako da dođem do njega. Mapa na tome nije pomogla, ali ne znam. Ajde uđem u ovaj portal. I evo, sad sam na nekom drugom mjestu. Čim vidim da sam ja bio? Ne, nisam. Ali eto, sada jesam. Čekaj da vidimo šta se... Nema demona. Aha, ima kvart demon, super. Samo prvo da aktiviram ona, tj. Da izvadim srce iz onog čuda ako ovo što ima. Izgleda da nema, ovdje imamo ovih demona slabih, ali neću sigurno sad uzimam kvada damage. Makar ne zbog njih. Inače, mogu bi ja malo i ovo da koristim, zato je, ja ono, ono sam uradio da imam neko ruče. Ali, kapiram zašto ne koristim, mislim ono, ako koristim protiv njih, onda imam da ispromašujem baš dosta, jer kreće se prebrzo, nisam po razlogu. Čekaj, neću na njemu da iskoristim, nego na njemu, e čak. Aj sad da iskoristim kvad damage, samo, e sad ću da ga iskoristim, kad ga nađem, evo, aj sad ubijem ovo ovdje, pa onda ovdje ovdje, čak i zašto ih pucam svim, ne znam i ja, ajde, gotov je, ajde imamo koje sljedeći, ajde, ajde preumrite, budite dobri demoni i umrite, evo tako, čekaj, ajde ovog ovdje, ne, to sam, ne znam i ja što sam treba. Dobro, onako sam nekako ubio s ovim, ajde nije toliko loše, može i gore. Opa, evo ga ovaj, koga uvek kad vidim ja pomislim na motorni tester, ne znam iz koga razloga meni asocijacija na to, ali da, ajde iskoristim ovu granatu, vidim šta će se desiti. Ovo kao da ih označi, nemam pojma. Čekaj, ajde, sam uspio, jesam, dobro, svakom čast. Mogu bi malo rakete da koristim, mogu bi malo više da koristim, čekaj, ajde bre. Da vidim gdje ovaj ne stao, ko znam gdje ovaj ne stao, sad ću da ga jurim tu po ovoj areni, jurit ćemo se znači ko mačka miša, evo pogodio me odani, čekaj, sad mora tamo vidjeti, ajde bre, gdje si ne stao više jebo, čovječe, ja ne znam da sam nikad u životu ovako dugo jurio neku demona, bukvalno, ja sam ovdje on je tamo, ja sam tamo on je ovdje, ajde više ubi. Ejdi bre, ko se porim po tim ovo ovdje. Prosto ću brže njega ubijem nego onog impa. Inače ovaj debel, za njega pogodna ta granata. Kako se zove, da. I ne znam iz kog razloga sam to prepisao, čekiš. Aha, ovaj je umro zato što ga ovaj demon ubio. Ovaj ovdje, imp. Ne znam kako slučajno ga je ovaj ubijen. Ne, uglavnom, da, mislim sigurno će namjerno. Ali da, i sad da vidimo da li ima još nekog ili je to to. Izgleda da ima, zato što se... Da, evo. Što se... Tako, muzika. Inače, iz nekog razloga god ima... A ne, nema... Učinio mi se da sam vidio... Mislim, nije mi se učinio, vidio sam nešto ljubičasto pa sam mislio da je to refakcija od ovog quad damage-a, ali nije. I nego tu i dalje taj, kako se zove... Ovaj ljubičasti ambijent, jel te, sve, i onda sam ja mislio da se respawnovao kvadanač, ali
nažalost, previše sam optimistično mislio, očigledno. I sad ja ne znam, aha, ovo je portal. A čekaj, to je bre portal za... Pa da, za ovdje sam već bio. Ja sam samo vratio, meni ovo ništa ne znači. Evo je bona, idemo, čekaj. Ajde ga ubijem više. Ne znam koga prvo, ajde ovo ovdje. Tako, pa ću ono tamo, gdje ne stao. Ajde, si umri, jes. Dobro. Opa, ovo nije dobro, čekaj, ajde ga ubijem. Što pre... Gle, kliknuo sam! Kao jebem ti miša. Inače, zaboravio sam da imam ovo, brate, mada... To jest, kao da gađam kamenje, kad ga pucam na minigun. Ajde da uzmem, na primjer... Ujebote, ovo, pa onda ono tamo gađam. Ubi dva, ne! Sad ću da... Aha, stigu sam na vreme. Dobro. Čekaj, sad, koliko imam granata sad? Aha. Čekaj, ajde uđi. Ajde, iskoristim ovo. E, to je to, ajde. Mislim, nije to što se tiče... Pa ja sam i tamo, ali što im je. Opa. Čekaj. Sam ga... Aha, pogodio sam ga, ali kao da sam ga okrznuo. Ništa, ajde sad super shotgun. Aha, ubio sam. Mislim da će da bude ono u stagger pa da ga... Da ga ubijem ono sa glorikilo. Ali toga nije bilo. Ok, otvorilo se ovo mjesto napokon. I sada imamo šta u automat. Aha, da, ovdje je to. Ovdje je to. Imamo paklenje automat. I imamo ove demone koji su iz nekog razloga stajali ono, mi su se mrdali. Sve dok ja nisam ispalio ovo. Ništa, sam ću malo da ovdje puckam. Tako da ću ubijem. Da, opa, ajde ga onaj, čekaj. Ajde ga pucam sa bazukom. Opa. E, onaj je u šta, neću da stignu. Zato što su ovi ovdje. Čekaj. E, sam, aha, uopće se stignu iz nekog razloga. Da. I sad ovo puca, brate, i ne znam što se sad pucao to kada imam ove preslobe demone, ali ne. Čekaj, što će se da bude, ovdje će budu neki prejaki demone, jel tako? Ovdje mi treba plava lobanja, a te ću da je nađem, nemam pojma. Ništa, ajde, aha, ovdje nema ništa. Čekaj, onda bi mogu ovdje. Aha, tamo ima armor, dobro. Čekaj, a ne, zapravo meni je maksimalan armor, tako da nemam razloga da tu idem, to je što makar ne za sad. Ok, našao sam Secret, našao sam Doomguy igračku, ne znam ko ovo poredu, ali ovo je bio neki sivi. Aha, lijepo, upgrade point. Znači, to mi daju te igračke, silver ga, pa da, srebrne, samo što je to neko tamno srebro. Nisam toliko tamno srebro do sada vidio. Čujem neke demone, ali ih ne vidim. Možda tu zbog toga što su gore čeki. Ne znam što su ovdje popao. Dobio sam ovdje uniciju. A sada bih mogao da opet odem ovdje gore, ali ovog puta malo da promijenim pravac. Samo ne znam gdje još to treba da idem. Pošto sam bukvalno bio svuda, nema gdje nisam bio. Aha, evo ovdje ostao ovaj jedan demon gleda. A proizvodi zvuke, brate, kod ima 10 demona. A kako on ostao u životu, to je misterija. Isto tako je misterija kako će ovo da otvorim, pošto nemam plavu lobanju, ne znam da je naći. Sada da znam. Evo, ovdje ima čitav ogromni dal mape koji nisam otkrio, samo ne znam kako sam uspio to da mi promaknem. Jer ja ovdje treba da idem, aha, sad kapiram kako mi je promaknem. Pa ja ovdje ne mogu da prođem. Mislim, ovdje stoji kao da ima neki prolaz, zapravo nema. Ne znam kako se tu dođe. Aha, ovo nije bio samo secret, ovo je još uvek crappy design, brate. Ja sam mislio da... To je sve secret, nego ja sam mislio da ovdje... Da samo stoji te armor, da nema ništa, da ima samo zid, a tu su zapravo bila vrata. Znači, sad sam u zamci. I da, našao sam žutu lobanju, tako da moći se otvoriti žuta vrata. A ovo, aha, čekaj, ovo se otvorilo, dobro. Samo moram da pazim, jer ovo ne zgnječi, dobro. Tu ću se popnem, samo da se čekam prvo da se spustim. Zapravo, ja ne znam da li ću moći sve dođe da prođe. Aha, ovo je samo... Da, ja sam mislim da ću se popnem na to, pa... Ali ne, ovo je bilo samo ono... Da se čekam. Ništa, ajde... Čekaj, mi ukiselim. Znači, ajde sve da otvorim. A ne, ne mogu da otvorim ovo. Znači, ima rešetki. A ima... Najvjerojatnije zato što će da bude ovdje nekih demona. Koji ću morati da ubijem. Ja znam ovaj deo. Sranje deo. Ima ova kiselina. A tu će da bude nekih ono
Ja se demona. Da. Čekaj, beži u kurac. E, ovo mi je... Ovo je savršen power up za ovakvo mesto. Ali... Da, ne sveća se tačno da li se ovdje baš stvari onaj cyber demon. Zato što ovo je onako zeleno. A ja sam onako se sjebao. Zato što izgleda da kada ovdje budem uzeo nešto, samo ne mogu se sjetim šta, jer malo pre sam video, ali ovi demoni su me zbunili čak. Aha, da, uzmem i prate token, ali sem toga ima ono iza mene, sad to ću da uzmem. To ću ne da uzmem, nego da uguram unutra u lobanje. Možda će sada da se spunuje neki jači demoni. Da, man cubs, znači nije... Pa ništa, zajebao sam se i to žešće. Ajde sad da ga ubijem što pre, da on mene ne bi ubio. Ajde. Da, trebalo im vulnerability da iskoristim kada... To je sada, znači nije trebalo da ga iskoristim kada su bili oni slabi demoni. Da, sad je trebalo to da iskoristim, ali jebi ga. Ništa, sad ću ovako malo se da izbjegam, ali nije ništa strašno, makar nisu cyber demoni, uvijek može gore. I da, sad su nestavane rešetke, da imam ovdje i su, da, zato što se stvorio ovaj kinki. Da, ovdje treba sklone rešetke. Ček, ne, okrenuo se. Ište imamo granata. Ajde, sad se zakucao. Izgleda da je s malo ubavilo ili šta već. Opa, imamo još jedno. Ajde, zakuc. Tako. Čekaj, ajde bacim granata pošto ih imam dva. Čekaj, inače ne znam iz kog razloga ja imam osjećaj da ova granata ne bilo nikakav dan. Sajkom granim. Nemam pojma. Ajde da... Čekaj. Ajde da ga natjeram da se zakuca, a možda i ne voda da ga natjeram. I da, uglavnom ova rata se otvorila. I evo je kugla, sad nemam pojma koji ću upgrade da uzmem. Možda bi mogo da uzmem zapravo Argo. Pošto skjal, realno nije mi sad bio problematičan, niti ovaj, kako se zove, municije. Pa da, jer dešava se da vidim ono Argo i da ne mogu ništa uzmem. Mislim ono, dešava se to i za municiju i za health. Ali da, uglavnom, ja mislim da ono, najviše gubim armor od te tri stvari. Tako da ono, bolje bi bilo da uzem što više armora. Znači, i u sljedećem, da, i u sljedećem upgrade ću uzem armor, definitivno. Zapravo možda, da, toga upgrade neće ni biti, tako da neće moći da uzem to. A ovo je bila kao neka zamka, neki javni pokušaj zamke ili šta već. Da, armor, ja mislim da se sad završi s armor, nisam gledao koliko ni crtica ostalo. Ali da, ako ne budem oblao armor, onda ću da uzmem municiju. Opa, čak imamo ove demone sad, ajde da ih malo ubijem ako to moguće, nadam se da jeste, čekaj. E, sad ću da uzmem ovu pušku ovdje, da, da je napunim, opa, čekaj, ajde umri, ajde bre, ne seri. Čekaj bre, smiri se, evo ima rakete dovoljno za sve vas, ne mora da se brinete. Ajde se ovog ovdje da ubijem, pa onda super shotgun izvadim i ovog ovdje, e. Evo ovo je čeki, sad ću da ga pucam s ovim, a mogu sam, da, i dalje mogu, s ovim, evo. Čeki, kom je to odavne gađao, aha, to je bio ovaj, ništa, ajde, čeki, ovo je puno, dobro. Sad ću da na njemu upotrebim, čeki, kom je to gađao, to mora da onaj im, samo ne mogu da ga vidim, opa, ovo se spustilo, mogu da me zgnječi, evo. Čeki, gdje je sad, gleda, to je ovaj. Ništa, ajde onda da iskoristim ovu, iskoristim, da, možda ovo je jači stvar, ne znam, možda su isto jači, nema pojma. Uglavnom, ja ovdje mogu, sad ne mogu odavde da se popnem, opa, ajde da ubijem ovog ovdje man kapusa s motorom sistemom, da. Eto, sad je dobio carski rez i rodio mi je municiju, ništa, sad bi mogo da ubijem ovog ovdje, pa onda da uzmem. Ovo, pa ovo, inače mogu bi nekad uzem i ovo, znači minigun stvarno najmanji koji ćete imati svih oružija. E, evo ga ovaj munici za BFG, ali ona je redka, tako da mora paziti kako koristiti. Znači, tamo se stvorio cyber demon, ali da li je stvarno dobar izbor da na njemu koji se koristi? Mislim da nije, zato što je on sam. Da, ako se bude stvorio baron of hell, pa onda još... Ne znam, još neki jak demon, onda ću da iskoristim BFG, ali sada neću, da.
jer jedan Cyber Demo nije toliko prekren za mene. I da, evo imam još jedan Vapon Upgrade Point i imam ovo čudo što mi je pobeglo. Ništa, ajde da ga sačekam se spusti, iz nekog razloga sam postao paranoičan. Inače ovdje isto imamo Arbor, ali meni nije potrebno zato što je maksimum. I da, sada bi trebalo, da, sada bi trebalo da se popnem ovdje. I evo, idem gore i guram u lobanju unutra i sad se neka vrata otvorila. Vidjet ćemo koja. Ovo sigurno nisu, mislim ovo nisu vrata, to su rešetke. Čekaj, šta je ovo? Poluga neka. Ništa, da vidimo šta će ona da otvori. Da nije možda neki secret? Ne znam. Možda i nije. Čekaj da vidimo. Gdje se uopšte nalazim, jebote, ja ne znam gdje se nalazim više. Aha, evo ovdje se nalazim, dobro. Znači ovdje sam se nalazio, a ovdje ću tek da se nalazim, dobro. Sve mi jasno. Zapravo neću, ovdje je ono sranje, one rešetke. A čekaj, možda i nisu za to. A i ovdje ima nešto gdje bi možda trebalo da se nalazim, sad ćemo vidimo. Aha, ovo je portal. Čekaj, ja ovdje nisam bio, evo tako. Pa nisam, da. Pa da, po izgledu vidim da nisam bio. Ništa, onda... Ajde, nastavimo dalje, pošto ovdje očigledno nema demona, a možda će li bude, to je sve ne možda, nego sigurno. Čim budem uzao plavu lobanju, inače da, ovo je ta moja omiljena lobanja iz Duma, znači bukvalno od svih, od te tri, znači crvene, žute i plave, definitivno je plava najbolja. Jer ima nekako taj nevjerovatan izgled, onako baš moćni izgled ima. I da, ovdje imamo ove pinke koji imaju nevidljivi izgled. To su ti nevidljivi pinki na koji sam čak i zaboravio da postoje, verovali ne, i jebem ti mater, zaboravio sam da ovdje nema dash i da nije na CTRL, nego je granata na CTRL. A dobro, evo sad ću naći. Da, Spectre, da, zove se Spectre, sveća se da su imali neko drugo ime, da nije bilo pinki, ali ja ih znam nevidljivi pinki zato što je to upravo ono što oni je. Ajde bre, umri. Ček. Če da umreš bre na današnji dan, hoćeš, a? Ne, čekaj. Ajde da iskoristim ovo na njima, nerviraju. Gdje su, tu mi, sad sam ga vidim. Opa, jedan od onaj im, čekaj, gdje si pošao? Nema da brziš. Ne, dakle si se ti pojavio, jebote. Balon, demon. Čekaj, htio sam super shotgun, ali nema veze. Kako mi ono dozgo pucio, možda je im. Nije možda nego sigurno, ako me tako gađa s nečim i onda ne stane, to mora da je on. Da, a evo ga još jedan. Balon, tj. Kako demon. Valjda sam dobro izgovorio. Nemam pojma, sve jedno, ja sam nekako da ga zovem balon. Opa, evo imamo ovdje ovog debelog main kabusa. Čekaj, ajde da malo puca s ovim, pa malo s ovim. Pa malo s ovim, pa sa granatom. Opa, bacio sam dve granate, super. Baš mi ih lepo bacio na demone koji su već na samom. Svaka mi čast. Ništa, ajde dubim onog tamo impa. Pa onda bacim granate na ovom odnosnom kabusu. Inače, onda se baš brzo regenerišu sve granate. Pa da, deluje da je čast. Okej. Inače, da, ja bih mogao da koristim ove... A ne, to se sve... Jo, evo ga ovaj! Baron of Hell. Čekaj, jesi spomenuo još neki demon? Jesi! Ajde sad ovako. Ne, čekaj, hoću da podesim, tako da, eto, baš sam to sad. Da ubijem makar dva, ja, baš jaka demona s ovim BFG, i to sam i uradio. Naravno, bilo bi super da ih je bilo mnogo više, ali ono, šta se radi, nisam ja taj koji odluče koji demoni će da se spawnuju. I da, uglavnom mogu bi sad da uzem ovaj armor koji sam izgubio, mislim da dole ima, da. Dobro, mi služi pamćenje, evo, ovdje taj armor. A mogu još da uzmem, pošto mi je 150 maksimum. Evo, ovdje imamo armora. A ovdje imamo žut vrat. I tamo, da, tamo imamo tu loptu koju sam već uzao. Samo da je odem u tih vrata. Čekaj, da vidimo gdje su ona. Ne, promašio sam pravac. A ne, čekaj, ja sam ovdje bio, pa da. A ovdje nisam bio. Stvarno je super što imam mapu, jer da je nemam, ja bi se toliko pogubio, znači, da nikad ne bi našao izlaz.
Inače ovdje imamo jedan jako zanimljiv secret, da, Doom Classic me, pobol se normal. Sjeti se sam ovo igrao, i kad sam prvi put igrao Doom, i da, ovdje sam zapravo imao više FPS-a, da, ovo je da sam najviše imao FPS-a na ovom prethodnom kompjuteru, mislim, logično je zašto. Ali bio je neki deo gdje je bilo kao malo fajta ono, sam da vidim, da li je, to taj deo možda i nije. Izgleda sam ja našao nešto drugo, da, ovo nije to, da nema fajta. Jebem ti kiselinu, čekaj, još, šta ja radim, jebote, bukvalno ne mogu da razlikujem opasno od onoga što nije opasno. I iz nekog razloga ne znam što idem ovdje kad treba da idem tamo. Čekaj, ovdje ima nešto, šta je ovo? Da ne, aha, možda to nam, čekaj, to ne može bude granata, tako. To, možda bude municija, ne, nije za motorno testero sigurno, ali nemam pojma zašto, to do sada nisam vidio ili nisam obraćao pažnju. Ja sam se skroz pogubio, brate, ja sam zaboravio totalno ono što treba da radim. Znači ja treba da idem tamo gdje su ta plava vrata, to sam ja i vidio inače. Samo treba da uđem do portala koji vode do tih vrata. A ja sam zaboravio da se ono vas. Izazov pokušaj da se ne izgubiš u zagradi, nemoguće. Evo ga! Evo, ništa nije nemoguće. Našao sam portal i evo, checkpoint sam našao. I evo ga, još jedan novi, kako se zove... None could stand before the Horde, but the Doom Slayer. Despair spread before him like a... Ok, evo ga, Secret, i da, ovo je bio peti Slayer sasement. Iz nekog razloga je bio baš kratak, najkraći da stoci do sada, ali da, ja mislim da to je i poslednji. Ovdje imam Berserk, ali ja naravno to neću da iskoristim sada. Nego tek kad se spune neki jači demoni, imamo ovdje plava vrata koje ne mogu da otvorim zbog demona. Čekaj bre, smiri se malo, to ću da vidim malo, ima barela, ima. Neću njih da napadam sa ovim, kako se zove, berserkom, ali ću da ih napadam sa puškom. Ajde bre, nek se spune neki jači demoni, hoću da iskoristim na nekom ovaj berserk. Gledaj, gdje si pošao, nema mene da brinu. Ajde malo ovdje, malo više. Dobro, sad su trenutno glavne killovi ovdje. I da, uzim sam onaj mega help tamo, dok sam slušao kao taj slep instrument koji je bio baš kratak. I evo, napokon sam nekom iskoristio ove barele. Ajde bre, umrite, budite dobro, umrite. Čekaj. I da, ovo je sad puno. A na kome da iskoristim to što puno? To je dobro pitanje. Evo na kome. I posle, gdje? Ne pitu vatro mene. Sad ću da ih tamo. Ide ovo ovdje što pusa vatro mene. Ajde vidimo koga još imamo. Opa, evo ga, samo ne. Nećemo ništa da sa mnoje. Ovo je predano. Ajde, spunite se, gdje ste sad. Ajde, kad imam power up, sad je vremen da se spune. Znači, spuni barom of hell, njega ću prematiti. Glo, koliko mu ovo nervira, brate, kad mi beže, imam power up i onda su sere od mene, pa beže ko pičku. I evo sad, dobro, sad spuno su samo da ih pre ovoga. Opa, čekaj, a ne, to su oni stavili, ja sam mislio da je samo da bi. Ajde sad da uzem ovo, pošto ne bih da mi izbjegava rakete. Da, sad neće ništa moći izbjegava. Opa, gledaj, evo ga bar na hell. E, da sam znao, pomenuo sam još se spunovao tek kad mi se istekao onaj, kako se zove vreje. Kurac, brzo. Pa ništa, sad ću malo da pucam sa ovim, pa ću malo da pucam sa ovim, pa sa ovim. Sve po malo, onako. Opa, a ne, ja sam iznenadio kako sam glitch ubio, ali evo, sad sam ubio, to je to. Dobre, i evo onako, sad otvorim plava vrata, da, iskoristio sam ovu lobanju, i sad da se otvaraju legendarna vrata. Imam automat, ok, a ne, nije automat, ovo je neko sranje, ne znam je. Uglavnom da, ovdje se valjda završilo i da. Titan Realm je završen. I to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!